Poštovani gledalci, dobroveče. Četvrtak je 20 časova, vreme koje je na programu televizije Kragujevac rezervisano za Epicentar. Gost televizije Kragujevac večeras je profesor dr. Vladimir Ranković, rektor Univerziteta u Kragujevcu. Dobroveče, dobrodošli. Hvala na pozivu. Evo, profesore, pred vama je novi mandatni period, on traje 3 godine, izabrani ste na sednici Saveta univerziteta. Glasanje jeste bilo tajno, ali je bilo, kako smo čuli, jednoglasno. Na samom početku stupili ste na dužnost. Šta će biti prioriteti u razvoju univerziteta u ovom mandatnom periodu od 2024. do 2027. godine? Pa, naše prioritete mi ćemo podeliti u neka tri dela. Jedan deo se odnosi na nastavnu delatnost, drugi na naučno-istraživačku delatnost i treći na infrastrukturne projekte. Kad je reč o nastavnoj delatnosti, tu se savremeno obrazovanje u Republici Srbiji susreće sa nekim izazovima kojim nismo imali u prethodnom periodu, a to je osetan pad broja studenata, domaćih studenata, što je posledica prvenstveno demografskih trendova, nažalost. Demografskih trendova koji potresaju celu zemlju. U nekim krajima više, u nekim krajima manje. Naprimjer, u Beogradu i okolini je taj pad znatno manji, ali u centralnoj Srbiji, koju pokriva i zapadnoj Srbiji, koju pokriva naš univerzitet sa svojim fakultetima, je taj broj, pad broja srednjoškolaca osetan. Jedan od načina da to prevaziđemo je internacionalizacija i to nam je sad u principu jedan od prioriteta, privlačenje stranih studenata, što sa sobom povlači opet neke dodatne izazove koje se odnose na smeštaj tih stranih studenata, s obzirom da oni po zakonu o visokom obrazovanju nemaju pravo na dom, takođe ishranu tih stranih studenata i njihovo uklapanje u naše društvo i naše neke kulturološke, neke sisteme. Prosto radi se o studentima koji su iz zemalja, uglavnom sa istoka, bliskog i dalekog istoka, koje, kao što znate sami, imaju drugačiju kulturu, drugačije manire i treba je tu da se prosto... To je na kraju krajeva izazov za samo naše društvo u gradu, Kragujevcu, ali i u drugim gradovima u kojima se nalaze fakulteti našeg univerziteta, a koji će takođe imati strane studente. Kada je reč o naučno-istraživačkoj delatnosti, tu su nam prioriteti centri izvrsnosti, njihovo konačno, da kažemo, završavanje u smislu opreme i osnivanje naučno-tehnološkog parka. To nam je u stvari krajnji cilj iz razloga što bi taj park bio generator novih ideja, novih projekata, novih firmi, start-upova, gde bi se opet zapošljavali naši mladi i talentovani ljudi. I ostaje još ovaj treći, vezano za infrastrukturne projekte. Nažalost, već 20 godina mi ponavljamo tu istu priču, isti projekat. Pomalo nas je i sramota da moramo konačno da rešimo i da nađemo rešenje za objekat Filuma. To nam je bolna tačka koja već postoje hronična, tako da vidit ćemo da to prevazićemo nekako u sljedećem periodu. O svim ovim tačkama ćemo detaljnije pričati tokom večerašnje emisije. Ono što je završeno je upis, nova akademska godina je počela. Kakva je situacija sa fakultetima Univerziteta u Kragujevcu? Znamo da ih ima 12, znamo da su oni razluđeni, da kažemo, nisu svi smešteni u Kragujevcu. Kako je protekao ovaj upisni rok? Jeste li zadovoljni? I kakvi su neki trendovi? Imali promenu u odnosu na prethodne akademske godine u smislu interesovanja studenata i potreba privrede? Pa da vam kažem, zadovoljni. Zadovoljni smo delimično. I jesmo i nismo. Neki fakulteti jesu, neki fakulteti nisu. Prosto, postoje neki trendovi, to uvijek tako i postoje. Uvijek se to dešavalo. U nekom periodu određene oblasti budu popularne, a druge manje popularne. Sad se to menja. Ono što je evidentno u poslednjih par godina, to je da postoji značajno interesovanje za programom psihologije, zatim za programima koji se realizuju, studijskim programima koji se realizuju na Fakultetu medicinskih nauka, to su dakle medicinske nauke, medicina, ona osnovna, bazična medicina, stomatologija, farmacija. Naravno, informatika je već skoro celu deceniju jako popularna i ti su studijski programi potpuno popunjeni. Ono što primećujemo kao trend u poslednje vreme jeste značajno povećanje interesovanja mladih brucoša, mladih ljudi za tehnikom
i smatramo da je razlog vrlo očigledan, a to je značajan razvoj industrije u Kragujevcu i okolini. Znači, Kragujevac ponovo postaje industrijski centar. Tako da su i potrebe privrede jako izražene baš za tehničkom strukom. Tako da, recimo, ove godine je i Fakultet inženjerskih nauka skoro u potpunosti popunio taj studijski program. Ono što je zabrinjavajuće, ne samo za, da kažemo, naš region, generalno za Srbiju, jeste da je evidentan pad interesovanja za, kažemo, nastavničke, odnosno pedagoške profile. Dakle, kad je reč o pedagoškim fakultetima koji školi učitelje, vaspitače, pa do fakulteta koji školuju buduće nastavnike. Dakle, tu mislimo na PMF koji školuje nastavnike matematike, fizike, hemije, biologije, filološki fakultet, filološko-umetnički fakultet koji proizvodi u stvari nastavnike filologije, osim engleskog jezika koji je tradicionalno popularan, svi ostali jezici, pa čak i srpski jezik i žena su očigledno u manjem fokusu. I to je nešto što nas zabrinjava iz prostog razloga što je reč o fundamentalnim naukama. Znate, one su osnova svih ostalih nauka. Tako da, kada nemamo kvalitetno obrazovanje u osnovnim srednjim školama iz fundamentalnih nauka, onda se to prenosi, preliva se prosto i na nivo i kvalitet obrazovanja na fakultetima, znači u visokom obrazovanju. I to je nešto na čemu ćemo morati zajedno sa resornim ministarstvom da radimo, jer prosto to će nam doći na naplatu. Jednog dana će nam to doći na naplatu, mi to treba da neki način predupredimo i da to rešimo što je pre moguće. A kako se fakulteti Univerziteta u Kragujevcu, da kažem uslovno rečeno, bore na tržištu? Dosta je privatnih fakulteta, velika je konkurencija, velika je ponuda. I dalje znamo da su državni fakulteti fakulteti u kojima se traži znanje. Ne kažem da se na ostalim ne traži, ali prosto velika je ponuda za buduće brucoše. Kako da fakultet Univerziteta u Kragujevcu nađe svoje mesto u tolikim ponudama? U Kragujevcu ih je nešto manje, ali na primjer, relativno nam je blizu Beograd koji zaista ima ogromnu ponudu privatnih fakulteta. To je tačno. Pazite, privatnih fakulteta uglavnom ima iz oblasti ekonomije i menadžmenta i iz oblasti prava također, ali znatno manje. Kad je reč o fakultetima koji su iz drugih oblasti, naučnih oblasti, tehnike, nije lako otvoriti privatan fakultet, prosto potrebno su vam laboratorije, potrebno je oprema, potrebno je mnogo ulaganja. Da, isto se odnosi i na medicinske nauke. Konkurencija jeste izražena, ali još uvek je kvalitet na strani. Ja mislim, možda to nije korektno da kažem, ali ja ću probati da budem objektivan. Jeste kvalitet na strani državnih fakulteta. Kada kažete kvalitet, mislite na nastavni kadar, na količinu znanja i kvalitet znanja koji dobijaju studenti? Pazite, u kvalitet nastavnog kadra verujem da je također na strani državnih fakulteta, ali smatramo da je kriterijum i ono što se traži od studenta na višem nivou. To je možda i možda najbitnije, jer pazite, vi možete da budete i odličan predavač. Ako ne tražite mnogo studenta, onda nećete mnogo ni dobiti. Tako da još uvek se studenti dobro potrude na državnim fakultetima da dobiju diplomu i da steknu znanje. Diploma nije cilj i to je ono što mi pokušavamo mladima da već na samom startu, jer sad sam bio na nekoliko prijema brucoša, diploma nije cilj. Diploma ne radi za mlade ljude, mislim, ne radi za čoveka. Radi pamet, radi obrazovanje, razumete? Tako da je ono što mu oni treba da teže, jeste u stvari da steknu obrazovanje, da steknu znanje. Onda će biti poštovani, bit će cenjeni, bit će traženi i bit će plaćeni. Jer to je prosto neki prirodni sled. Tako da smatram da još uvek je kvalitet na našoj strani, mada postoje, da budem iskren, i kvalitetni privatni fakulteti, ali uglavnom u Beogradu, koji su nam ozbiljni takmac, ali na kraju krajeva mi ne bežimo od konkurencije. To je u stvari ono što je zdrava konkurencija, učinit će nas boljim i nas samim. Pomenuli ste na izgradnju centara izvrsnosti, to je zaista jedan od prioriteta svih građana Kragujevca. Vidimo da je objekat završen, u toku je opremanje, dokle se stiglo sa radovima. Da li u ovom trenutku možemo da pomenemo neki rok, odnosno datum, kada će centri izvrsnosti biti otvoreni? Zna li se?
Centri izvrsnosti su za naš univerzitet od izuzetnog značaja. To ćemo, ajde da kažemo, ako je to sad na redu, da kažem iz više razloga. To je prostor koji je namenjen u stvari za vrlo savremena, sofisticirana istraživanja koja bi se provodila od strane Instituta za informacijske tehnologije i Fakulteta medicinskih nauka u oblasti medicine, biomedicinskog inženjeringa, genetike itd. I to je, kao što znate, taj proces izgradnje, nažalost, traje jako dugo, čak je neformalno kod nas na univerzitetu se kružio naziv Skadar na Bojani. Ali smo uspeli, stvarno smo uspeli da to završimo uz pomoć Vlade Republike Srbije. Smo uspeli da to završimo, to je jedna sad vrlo reprezentativna zgrada. U procesu je nabavka nameštaja, što je naravno preduslov da bi se uopšte ušlo, pa je to ovako samo prazan prostor. I ono što nam preostaje još, a što nam je veoma bitno, to je oprema. Ona je jako skupa. Oprema za istraživanja, laboratorije, jako je skupa i tu će nam biti potrebna pomoć opet Ministarstva nauke na prvom mestu, ali i Ministarstva prosvete. Tako da ćemo, da nas očekuje intenzivan rad na tome, jer imamo kvalitetne kadrove, ali da bi oni iskoristili sav svoj potencijal, jednostavno potrebno da imaju opremu na kojoj će da rade. Razumete, oni ne mogu da rade pomoću štapa i kanala. Prosto to je nemoguće. Vrhunska nauka zahteva ipak i opremu i investiranje u vrhunsku nauku. Možemo li da očekujemo da će tokom sledećeg godina, u prvom početku, stići ta oprema koja je neophodna? Nameštaj i otvaranje će biti u prvoj polovini naredne godine. Potpuno opremljenost nameštajem. Pazite, to je veliki objekat i reč je o velikoj količini nameštaja. Tako da će to, prema obećanjima koje imamo, a čvrsto smo uvereni da će tako i biti, biti prva polovina naredne godine. A za opremu to će biti proces koji ćemo duže trajati. Da, on će se, pretpostavljam, odvijati fazno. Bitno je da kažemo da će tu raditi mladi istraživači i da će centar biti podeljen na više celina. Jednu celinu će činiti naučno-tehnološki park. To će biti jedan od dva koliko je u planu kada je Kragujevac u pitanju. Kako je zamišljeno funkcionisanje centra? Naučno-tehnološki park, nažalost, mi smo... Četvrti grad po veličini još uvijek nismo dobili naučno-tehnološki park. Postoji u Beogradu. Čačak. Mislim da se izrađuje i drugi, u zadnji i drugi. U Novom Sadu jako kvalitetan naučno-tehnološki park. Niš imamo u Čačku. Ideja je da se do kraja godine osnuje formalno, zvanično naučno-tehnološki park i da bude privremeno smešten u centrima izvrsnosti. Privremeno kažem zbog toga što je u procesu izgradnja inovacionog distrikta koji se izrađuje odmah pored državnog data centra, što je jako bitno. I ideja je da naučno-tehnološki park bude u stvari, kada se izgradi i završi izgradnja inovacionog distrikta, bude premešten tamo. Naučno-tehnološki park je nešto na čemu se, koji je pokretač i generator novih ideja i inovacija, jer spaja nauku i spaja privredu, industriju. Tako što su na isto mesto, na jedno mesto su smeštene firme koje se, ajde da kažemo, i bave inovativnim razvojem, inovativnim proizvodima i istovremeno se nalaze i start-upovi, laboratorije i tako dalje gde rade mladi koji su izašli sa univerziteta ili instituta. I onda oni mogu da sarađuju i da učestvuju u proizvodnji ili u kreiranju, u projektovanju nekih novih rješenja proizvoda koje će se komercijalizovati i naći svoje mesto na tržištu. Naravno, bliskost data centra nam daje dodatne mogućnosti zato što nam je za veštačku inteligenciju i one sisteme, proizvode koji su bazirane na veštačkoj inteligenciji, nam je potreban data centar. I ta konekcija će obezbediti da naučno-tehnološki park koristi i storage, da kažemo storage, to su, da kažem, kako da kažem, memoriju, hardvere za, hard diskove za sisteme za memorisanje podataka. Verujem da je vama to blisko. Da, i supercomputer koji postoji u data centru. Tako da je to sve, kada se to sve poveže i kapluje, da ćemo mi onda imati pun efekat tog naučno-tehnološkog parka. Spomenuli ste inovacioni distrikt. Prisustvovali smo postavljanju, odnosno polaganju kamena temeljca. Očekujemo njegovu izgradnju. Možemo li građanima da pojasnimo šta je zapravo inovacioni distrikt? Spomenuli ste, bit će naučno-tehnološki park smešten na toj istoj lokaciji. Zbog čega je to značajno? Direktno povezivanje privrede i, kako rekoste, mladih naučnika, novih inovativnih ideja.
Zašto je bitno? Pa bitno je iz razloga što, pazite, živimo u vremenu kada prolaze i kada su na tržištu jako prisutna sofisticirana rešenja i proizvodi. U tome trenutno prednjači Kina. Naravno, u tradicionalnoj Sjedinjene američke države, ali Kina se polako preuzima primat. Kada pogledate kineska rešenja, kineske proizvode, sad su već stigli do autonomnih automobila, potpunosti autonomnih automobila, dakle, imate taksi vozilo Kina koja idu sama, znači bez vozača, naručite ih preko aplikacije, dođe vam taksi vozilo, sednete, odveze vas, vi to platite tu u samom taksi vozilu, sve to bez taksiste, bez vozača. Takva rešenja zahtevaju naučnu potporu. I onda, da bi se takva rešenja, takve inovacije, da bi se stvorile, da bi se napravila takva rešenja, neophodno je da osim firmi postoji i ta naučna komponenta, odnosno postoji ljudi i laboratorije koje mogu i koje se bave naukom, ali se ne bave komercijalizacijom. Dakle, nisu sposobni da naprave sami. Zato je potrebna ipak kompanija. Ali mogu da naprave, da osmisli ideju, da naprave prototip, a onda da se iz tog prototipa napravi komercijalno rešenje koje će se pojaviti na tržištu i koje će funkcionisati i uopšte biti u upotrebi, razumete? Tako da to zahteva povezivanje. Inače, kompanije i same vrlo mogu, velike kompanije mogu da ulažu velika sredstva u razvojne centre. To se zove ono research and development, R&D. Međutim, postoje firme koje za to nemaju kapaciteta. Međutim, mladi ljudi koji imaju odlične ideje, vrhunske ideje, njima su potreban podsticaj, infrastruktura, na primjer, prostorije, mogućnost pristupa internetu i tako dalje, besplatne prostorije ili uz neke simboličnu cenu, nadoknadu, da oni krenu, da oni započnu sa realizacijom svoje ideje. Da im je neophodne uslove za... Jeste, a onda to prepozna firma koja ima kapacitet da to iznese kao proizvod. Razumete, to je dugačak put. Od prototipa pa do rešenja koje će biti na... I koliko traje taj put, kažete, dugačak? Nikada nisam pričala tako... Od prilike, kažete, izuzetno događa. Sad to zavisi od kompanije koja uđe u tu priču. Dakle, koja prepozna potencijal i kaže, aha, ovo može da se komercijalizuje, ovo s ovim možemo da izađemo na tržište. Kompanije imaju, naravno, mnogo sredstava, razumete, i one mogu mnogo da ulože u ono što prepoznaju kao potencijal, kao nešto što ima perspektivu. Dokle se stiglo sa naučno-tehnološkim parkom u kompaniji, odnosno u Mind Parku? Zašto vas pitam, jer je to ipak privatna kompanija? Zato što je to značajno takođe za mlade naučnike, za mlade istraživače u Kragujevcu. Ja ću biti iskren, to je industrijsko-tehnološki park. Jeste. I ja sad nisam možda pravi sagovornik za tu temu. Dakle, nama je industrijsko-tehnološki park u Mind Grupi takođe od velikog značaja. Iz razloga što planiramo da imamo usku saradnju našeg, da kažem, našeg naučno-tehnološkog parka i tog industrijsko-tehnološkog parka. Industrijsko-tehnološki park u Mind Grupi također će imati ideju izraživanja i razvoja, znači research and development. Ali je pod, da kažemo, rukovodstvom i kontrolom Mind Grupe. Tako da mi ćemo... Već imamo jako lepu saradnju sa Mind Grupom i negovat ćemo je u tom smislu. Da povezujemo, dakle, prosto te istraživačke grupe i da rade nekim zajedničkim projektima. Dokle se stiglo, to je ipak najbolje pitate predstavnike Mind Grupa. Pomenuli smo i izgradnju Filološko-umetničkog fakulteta. Znamo da je ova visokoškolska ustanova već više od dve decenije obrazuje studente na različitim lokacijama. Imali smo nekoliko, činilo se, konkretnih najava za početak radova, međutim, još uvek nismo mnogo odmakli. Tačno je. Mi ćemo... Situacija nije prijatna, pogotovo kada se razgovarate sa dekanom Filuma. Dakle, oni realizuju nastavu u različitim fakultetima i osnovnim školama. Na fakultetima, prosto fakulteti su bili
su se to ljubili pa su im dali adekvatan prostor. Međutim, u osnovnim školama dobiju prostor koji jednostavno je slobodan. Koji se ne koriste. Koji se ne koriste. A taj koji se ne koriste obično bude i, možete zamisliti, niže kvaliteta. Neuslovan, pa pretpostavljam. Pa neuslovan ili sa nekim problemima. Tako da, malo je prosto, kako da kažem, nije odgovarajuće ili nije primereno da studenti slušaju nastavu u takvom prostoru. Mi ćemo dati sve od sebe da sa resornim ministarstvom taj problem rešimo. U resornom ministarstvu imamo sada nekoliko članova koji su sa našeg univerziteta. Očekujemo da tu imamo potpunu podršku. Od pre dva meseca, kad sam stupio na dužnost, vršio sam dužnost direktora, smo imenovali za prorektora za nastavu, smo imali profesorku Jelenu Atanasijević, koja je profesorka sa Filološko-umetničkog fakulteta, arhitekta, i od koja će inače i dobiti, da kažemo, to zaduženje da se bavi tim zadatkom, tim projektom i da ga konačno, nadam se, ako ne završimo, bar da počnemo izgradnju za, eto, mog mandata, da. Očekujemo to daleko pre. Da. Što se tiče uslova u kojima u Kragujevcu rade naučnici i istraživači, veoma je bitno da imaju adekvatne uslove. Pričali smo o uslovima za rad, to su izgradnja centara izvrsnosti, dobra baza na fakultetima, naučno-tehnološki park, međutim, potrebna je ona komponenta koja je vezana za njihovu egzistenciju, a kada to kažem, mislim na izgradnju stanova za mlade naučnike, jedna faza, prva faza je završena. Bila je u najavi druga faza. Da li se od toga odustalo ili ne i kakva je dinamika ako nije? Što se tiče mladih istraživača, mladih nastavnika, saradnika i tako dalje, nama je veoma bitno. Znači, to je jedan od prioriteta, kao što sam rekao na samom početku. Nama je glavni jedan od strategije da zadržimo mlade u našoj zemlji. U našoj zemlji, mogu da kažem, valjda kaže, da ih zadržimo na centralnoj Srbiji i zapadnoj Srbiji. Iz prostog razloga što su mladi upravo generatori ideja. Mladi su ta pokretačka snaga, razumete. Oni su ti koji će donositi odluke sutra. Vi ako nemate odgovarajući i kvalitetan kadar, jednostavno cijelo društvo će da potone. Tako da, zahvaljujući Vladi Republike Srbije, to moram da kažem otvoreno, mi smo tu imali stvarno veliku podršku u izgradnji stanova, to je zgrada za mlade, stanova za mlade istraživače, te u principu smo skoro 80% mladih uselili, 90% je useljeno u stanove, ostalo je oko 30 stanova za koje će biti raspisan konkurs vrlo brzo, koje također treba da dodelimo mladim istraživačima i mladim ljudima generalno, dakle, ne samo istraživačima, nego i saradnicima i asistentima. Kada je reč o novom nekom projektu, grad Kragujevac pokazuje inicijativu i pokazuje jako dobru volju da obezbedi parcelu i da prosto se, samo još da nađemo finansijera, odnosno da nađemo podršku i u ministarstvima nauke ili prosvete, znači resornim ministarstvima, da bi se ti stanovi, da bi se izgradila nova zgrada, jer imamo još istraživača koji nemaju rešeno stambeno pitanje. Takođe, kao što znate, naš univerzitet ima 6 fakulteta u Kragujevcu, u sedištu, 6 ima van. Bilo bi jako lepo kada bismo na sličan način sa nekim manjim objektima, pošto naravno imaju i manje istraživače, manje nastavnika, mladih, rešavali stambena pitanja i nastavnika istraživača i u gradima poput Čačka, Užica, Jagodine, Vrnjačke Banje, Kraljeva i tako dalje. Bilo bi prosto lepo i morat ćemo kao univerzitet, pošto smo mi prema svima jednaki, mi ćemo morati da se borimo i za njihova prava ili za njihove uslove. Tako da očekujemo, radit ćemo na tome. Koliko sam ja mogao da vidim u razgovoru sa gradonačelnikom, postoji dobra volja. Što se tiče povezivanja, odnosno povezivanja mladih sa poslovima, na koji način planirate da unapredite tu vezu i komunikaciju između svršenih studenata, odnosno akademske zajednice i privrede pre svega? Kada je reč o povezivanju privrede i opšte akademije, pa pazite, mi sada već imamo instituciju stručnih praksi,
koje moraju zakonski, znači moraju da se obave tokom studiranja. Studenti obično u završnoj godini studija odlaze u firme i odlaze u kompanije i provode neko vreme u kompanijama gde se prosto upoznaju sa načinom rada i tako dalje, ali kompanije s druge strane se upoznaju sa njima i u njima vide, prepoznaju neki potencijal, pardon, ili vide mogućnost zapošljavanja. Dodatno, na čemu ćemo raditi? Radit ćemo na tome da više uključujemo privredu i privredne subjekte u kreiranje samih studijskih programa. Jer akademija, znate sami, akademija kreira studijske programe kako, ajde da kažemo, misli najbolje što zna. Međutim, već sam primetio, još i kao prorektor za nastavu i studentska pitanja, znači na dužnosti koju sam obavljao 5 godina, da nam ipak nedostaje taj input iz privrede vezano za neke veštine, neka znanja, neke tehnologije koje su sada prisutne u privredi, koje se koriste u privredi, rešenja softverska, na primjer, i tako dalje, a koja bi trebalo uključiti u same kurikulume i silabuse. Postojala je inicijativa dualnog obrazovanja na najvišem nivou, u državnom nivou. Tu je, da budem iskren, potrebna saradnja i potrebna saglasnost i privrede i akademije. Dakle, dualno obrazovanje po sebi podrazumeva da student pola vremena provodi na fakultetu, pola radnog vremena, mislim radnog vremena, pola vremena studiranja provodi u kompaniji. I sada to je za neke kompanije bilo prihvatljivo, za neke nije. Tako da nam taj koncept još uvek nije zaživeo, iako je on recimo u Nemačkoj, a mi znamo da Nemačka ima najbolju privredu u Evropi, nije slučajno, da je to koncept koji apsolutno lepo funkcioniše. E sada, tu ćemo morati nekako verovatno da napravimo, da prosto ubedimo poslodavce, firme, da im je to značajno, da im je korisno i značajno, da imaju studente od samog starta, da imaju u svojim proizvodnim procesima. Kada smo pričali o kvalitetu studiranja na fakultetima Univerziteta u Kragujevcu, rekli smo da je to zavidan nivo kvalitete, to je prepoznato zapravo i u međunarodnim okvirima, te se Univerzitet u Kragujevcu godinama unazad nalazi na, zahvaljujući naravno određenim fakultetima i studijskim smerovima, na čuvenoj šangajskoj listi. Evo, juče smo imali informaciju za dvojicu profesora, profesora Gutmana i profesora Jeremića, zaista dosta kvalitetni naučnika dolazi iz Kragujevca, nalazi se na međunarodnim listama, kao i određeni fakulteti. Koliko to doprinosi ugledu fakulteta, koliko donosi afirmaciji i pričali smo o stranim studentima, možda je to najbolja referenca za njih. Jeste, potpuno ste u pravu. Dakle, to je, jedna lista je šangajska lista, čuvena šangajska lista na kojoj smo mi svrstani u 300 najboljih univerziteta, ali da budem precizni, za oblast medicine, kliničke medicine. Što je, bez obzira, to je izuzetan rezultat, pazite, da budete 300 od 200.000, mislim, to je izuzetan rezultat. Druga lista, na koju smo još više ponosni, to je Times Higher Education lista, gde smo bili prošle godine kao univerzitet najbolje rangirani u regionu, znači ne samo u Srbiji, nego i u regionu. Ove godine smo takođe jako lepo rangirani. Ispred nas u regionu, dakle mislim na Zapadni Balkan, nalazi se samo Beogradski univerzitet. Oni su u grupi od 800 do 100 do 1000 pozicije. Mi se nalazimo u grupi od 1000 do 1200 pozicije sa recimo Univerzitetom u Zagrebu. A bolje smo rangirani, da nekad nas su gore rangirani od nas, i Univerzitet u Novom Sadu, i u Nišu, i u Sarajevu, i u Splitu, i u Rijeci, malte ne, u celom regionu. Dakle, postoji samo jedan univerzitet, a to je Beogradski, koji je trenutno bolje rangirani, ali se mi nećemo predati i daćemo sve od sebe da ih prestignemo što pre možemo. Ali profesore, koliko je značajno, kažemo, koliko je to značajno za strane studente? Oni kada odlučuju gde će doći, između ostalog, naravno nije možda ni to baš presudno, ali znači? Apsolutno ste u pravu. Mi smo imali takve upravo i odgovore ili smo imali takve inpute prošle godine kada je prva generacija studenta upisala
Fakultet medicinskih nauka. Reč je u stvari bilo o studentima koji nisu brucoši. To su studenti koji su već studirali u Ukrajini, ratom zahvaćenim oblastima Ukrajine, i koji su tražili sad alternativu. I imali su različite alternative. Dakle, oni su gledali gde će da nastave svoje školovanje, i mnogi su rekli da upravo naša pozicija, pozicija našeg univerziteta, na šangajskoj listi i na ovoj Times Higher Education listi je bila za njih motiv i razlog zbog čega su se opredelili za naš univerzitet. To im je bio. Tako da to studenti gledaju, posebno strani studenti gledaju. Pazite, oni školarine plaćaju nezanemarljivim sumama. Tako da je njima veoma bitno u šta ulažu, jer je za njih to investicija. Mi imamo taj koncept, višedecenijski koncept studiranja na teret budžeta. To je jako lepo, jako dobro za naše studente, za naše porodice, odnosno naše građane. Nedostatak toga je taj što studenti nemaju osjećaj da je to investicija, da je obrazovanje investicija. Vi kada imate studenta koji uloži u školarinu 5.000 evra na godišnjem nivou, to su recimo ovi studenti koji su upisali Fakultet medicinskih nauka, oni imaju vrlo jasan osjećaj da su investirali u nešto, znate. Nisu investirali u garderobu. I pažljivo biraju. Investirali su u obrazovanje. Tako da oni jako pažljivo biraju fakultete koje će da upišu, i jedan od razloga zašto su izabrali baš u Univerzitetu u Kragujevcu, jer pazite, mi ipak smo u četvrtom gradu po veličini u zemlji. Tako da je jako bitno, i zbog toga moramo da radimo na tome da održimo taj nivo na kome se nalazimo. Znate li okvirno da nam kažete koliko je stranih studenata na fakultetima Univerziteta u Kragujevcu? Okvirno, sad ću vam reći, na Fakultetu medicinskih nauka bi trebalo da sada, u toku je upis. I taj upis, mislim, ja sam mnogo produžio, možda mogu da kažem kraće, ali prosto proces traje iz razloga što ti studenti treba da dobiju vizu, da prođu neku bezbednostnu proveru i tako dalje. U najavi je da ukupno imamo oko 800 studenta na Fakultetu medicinskih nauka, zajedno sa prošlogodišnjim, da kažem, brojem. Na ekonomskom fakultetu ćemo imati oko 60. Imamo ih više od 1000. Možemo li tako reći? Pa reći, imamo ih skoro 1000, što je, priznaćete, za grad koji ima 170.000 stanovnika, jedan solidan broj. Što se tiče međunarodnih projekata, na čemu univerzitet radi, kakvi su rezultati, kako koristi sredstva iz evropskih i svetskih fondova, sarađuje li sa drugim univerzitetima, mislim, kompletna ta međunarodna saradnja. Tu smo izuzetno dobri. Tu smo izuzetno dobri. Što se tiče međunarodnih projekata, imamo izvanrednu Erasmus kancelariju na univerzitetu koja radi izvanredno svoj posao u pogledu i mobilnosti studenta i nastavnika i nastavnog osoblja. Ali ono po čemu smo jedinstveni jesu projekti iz naučnih projekti, naučno-istraživački projekti iz programa Horizon, Horizon Europe. I tu mogu da kažem, to je posebno zahvaljujući profesoru Filipoviću, prethodnom rektoru, koji je imao nekoliko projekata, i to vrlo velikih projekata koje je finansirao Brisel. Tako da smo se tu pozicionirali kao institucija koja u Srbiji maltene ima najviše tih najvrednijih projekata. Također imamo jedan projekat, to je jako interesantno, Erasmus Mundus, projekat koji je također veliki, vrednosti 5 miliona evra, čiji je glavni rezultat zajednički studijski program iz bioinženjeringa i koji se realizuje partnerski sa univerzitetom iz Grčke, iz Rumunije i naš univerzitet, da se samo prisetim koji su beše univerziteti, i koji za cilj ima da se, mislim, privlači studente iz celog sveta i dobijaju taj joint degree, odnosno zajedničku diplomu sva. Ali je ogroman, i mi smo prva institucija, prvi univerzitet u Srbiji koji je dobio tu privilegiju da bude koordinator takvog projekta. A da li je možda veće ili češće učešće u tim međunarodnim projektima dobra referenca kada se aplicira za neke naredne projekte? Koliko se to uvažava, koliko se to gleda? Naravno, iz više razloga. Prvi razlog je taj što vi sa uspešnom realizacijom projekata vi se nalazite u bazi, imate dobre ocene, da ste uradili sve kako treba, da niste pravili probleme, da niste imali neke stvari koje ste
da je uspešno okončan projekat. Jeste. I istovremeno vi širite svoju mrežu. Mrežu poznanstava, kontakta, istraživača s kojima vi možete da aplicirate za sledeće projekte. Što se tiče ogranka samo u Kragujevcu, pri univerzitetu Kragujevac godinama unazad, univerzitet u Kragujevcu i Kragujevac uopšte kao grad godinama unazad nastoji da ovaj ogranak preraste u centar. Znamo da su potrebni određeni uslovi da se ispune da bi se to dogodilo. Koliko smo daleko, znam da je potreban broj od 5, čini mi se, akademika. Hoće li se nastaviti ti naši napori? Hoćemo, ali kao što vidite, ne zavisi baš sve od nas. Imali smo veoma veliku podršku akademika Kostića, predsjednika Srpske akademije nauka i umetnosti svojevremeno, za to, ali ovaj limit koji ste vi sada naveli kao uslov od 5 akademika nam je sada daleko. Mi imamo 3 aktivna akademika, profesora Gutmana, Kojića i profesora Đurana. Tako da, treba biti objektivan. Trenutno, kako stvari stoje, nismo baš tako blizu. Kako da motivišemo profesore i nastavni kadar da apliciraju za akademiju? Pa, to je, da vam kažem, to je procedura koja je... To možda zavisi od njihovog interesovanja, da? Da, to zavisi. Zavisi i od Srpske akademije nauka i umetnosti. Aha, i od njih. Dobro. Što se tiče studenata, pričali smo o uslovima za njihovo studiranje, za bavljanje naučno-istraživačkim radom. Ništa manje nije zanemarljiva, jeste stipendija Doroteja koja se dodeljuje. Neki motiv i impuls, da tako kažemo, studentima da neko prepoznaje njihov rad i da se radi trud i isplati. Da, Dositejeva stipendija je jako bitna institucija prošle godine. Za prošlu godinu je 120 naših studenta dobilo tu stipendiju, 100 studenta na osnovnim studijama, 20 studenta na master studijama. I to je za mladog čoveka jako, jako bitan podsticaj. Dakle, to je novčani iznos koji, znate šta, neće rešiti životne probleme. Ali ta nagrada i ta činjenica da vas je neko prepoznao vam daje vetar u leđa. Tako da prosto je jako, mi smo jako zadovoljni sa tako velikim brojem stipendista i ponosni smo da ih toliko imamo jer su očigledno zaslužili. Profesore, za kraj večerašnjeg razgovora moram da vas pitam vezano za iskopavanje litijuma. To je nešto što je u akademskoj zajednici uopšte u javnosti aktualno u ovom trenutku. Prilično su podeljena mišljenja. Znam da ne dolazite možda direktno iz te sfere, ali kakav je vaš stav po tom pitanju? To je ono što sada tražimo. Tražimo neka stručna mišljenja i mišljenja profesora da bi došli do nekih novih saznanja, naučnih pre svega. Pa, to je ovako delikatno pitanje. Biću iskren da opet ja nisam najbolji sagovornik za tu temu. I razloga što je problematika jako kompleksna. Dakle, to su oblasti rudarstva, geologije, metalurgije, hemijskog inženjerstva. Praktično sve to povezano. Praktično, mi na našem univerzitetu, nažalost, nemamo fakultete na kojima se razvijaju te naučne oblasti, pa malte ne da ne biste našli ni adekvatnog sagovornika za tu temu na univerzitetu. Ja sad kad bih vam dao neki svoj stav koji bi bio protiv, koji bi bio za, bi bio neutemeljen i najverovatnije bi bio potpuno pogrešan. Tako da ne bih želio da dam taj luksus da ja sad nekompetentno iznosim stavove. Ono što ja u što verujem da ćemo kao država i državni vrh da će voditi računa o onim osnovnim našim resursima vode na prvom mestu, očuvanju tih resursa i da će doneti odluku koja je stručna, naučno utemeljena, da li nešto može, ne može, kako može i tako dalje. Tako da, to je pitanje ipak za kolege sa Beogradskog univerziteta koji su iz svih ovih oblasti koje sam naveo. Ali ja sam siguran da će biti donesena prava odluka koja je u interesu građana. Profesore, i za sam kraj možda mogu da vas pitam i to. Krajem prošle godine potpisali ste podršku predsjedniku. Da li je to, zašto ste to učinili? Da li iz ovog razloga imate poverenja?
Mi smo kao rektorski kolegijum prošle godine, rektor je bio profesor Filipović, upravo na osnovu svega ovoga što sam vam malo pre naveo i podrške koju smo imali od Vlade Republike Srbije, resornog ministarstva. U to vreme je to bio ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, jedno ministarstvo objedinjeno, ali smo stvarno imali veoma veliku podršku i pomoć u infrastrukturnim projektima. Pogotovo za mlade, mlade istraživače koji su našli u tom trenutku u jednom ozbiljnom problemu. Dakle, oni su završavali svoje studije doktorske na fakultetima, ostali su bez neke perspektive jasne. Mi smo uspeli, zahvaljujući podršci i na neki način zelenom svetlu iz Vlade Republike Srbije, da osnovimo Institut za informacijone tehnologije, gde su svi ti mladi našli svoje zaposlenje. To je pod jedan. Pod dva smo dobili i stanove, dobili smo novac u stvari za izgradnju stanova, zgrada za te mlade istraživače. Takođe, završili su se svi poslovi vezani za centre izvrsnosti i tako dalje. Tako da, na osnovu sve te podrške koju smo imali, naša podrška je prosto bila motivisana, celog kolegijuma bila motivisana upravo tom saradnjom i time što je vlada prepoznala potrebe univerziteta i potrebe mladih. Jer, verujte mi, nama je glavni cilj, osnovni cilj da zadržimo kvalitetne, a imamo stvarno kvalitetnu našu decu, pametnu, da ih zadržimo ovde, da budu oni ti nosioci razvoja društva i naše zemlje u celini. To zaista jeste najbitnije da bismo uopšte mogli da napredemo i to nam je jedino potrebno, pa ćemo za ovu infrastrukturu nekako i da se snađemo. Hvala vam puno na večerašnjem razgovoru. Hvala i vama na pozivu. I vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji. Ostanite uz program televizije Kragujevac. Do gledanja, svako dobro i prijatno večer.